Stvarno, ja obično kažem... Više ćemo nove torte. Obično kažem da protiv Niša i Leskovčana ne volim da gubimo ni u klikerima, a kamoli u košarci. Pa dobro, to je taj neki sportski rivalitet koji traje godinama. Ja bih stvarno želeo da tako bude i u budućnosti, jednostavno. Ali je bilo, jeste malo nervoze. Pa nervoze, takve su te utakle, to su... Sigurno, adrenalin. Htio bih samo da se vratim na pretprošlu nedelju, gde, ne znam, Marko, trener, nas je pokidao na treninzima, otišli smo u Kragujevac, malo smo bili stegnuti, ali smo se spremali za Zdravlje i za Palanku i za naredne mečeve. Što se tiče utakmice, odmah da kažem, zaista predivna atmosfera, izuzetna utakmica s naše strane. Mislim da smo celu utakmicu vodili, držali taj neki kontinuitet od 5 do 15 poena razlike i mislim da smo zasluženo pobedili. Ekipi Zdravlja bi poželao sreću u nastavku prvenstva.